Dobrodošli u moj novi video. I kao što sam najavio, radimo unboxing Hisense Energy Pro X klime, gdje mi je cilj najviše da vidim da li ima u sebi električni ventil za regulaciju protoka freona, što bi je stavilo u najjeftiniju klimu sa ventilom na tržištu. Ja sam platio neki 450 eura, ali neka redovna cena je oko 500 eura. Evo vidimo šta ima u pakovanju, tu su klasika tiplovi daljinski, lulice za odvod kondenzata i holenderi za cevi. I tu unutra nema više ničega. Sada ćemo da pogledamo kakva je unutrašnja jedinica, koja je po specifikaciji oko 10 kg teška. I da vidimo kakav je kvalitet izrade i čisto ovako vizualno položaj filtera i sve ostalo. Uzeo sam ovaj model koji je crne boje, malo za promjenu da ne budu sve bele. Viđao sam na par mjeseca i deluje lepo kad se namontira. Ovdje vidite standardni nosač, sad ćemo da vidimo i koje su dimenzije klime. Znači njena širina je nekih 85,5 cm, visina je nekih 29,5 cm, sam nosač je 61,7 širok i 24,5 cm visok. Tu vidite klasika, cevi su zaštićene, unutra treba da ima azota, kad se skida to se vidi, ako se ne čuje ništa, pitanje je da li je sistem dobar, to jest da li dihtuje. I evo vidite, sam dizajn unutrašnje jedinice je po meni na nekom zavidnom nivou. Klima izgleda lepo, materijal je onako malo na dodir, deluje kao neka bolja finija plastika. Sad ćemo da otvorimo čisto i unutra da vidimo kakav je položaj filtera i šta ima od dodataka. I evo tu gore se vide ovi displej koji je namontiran na prednji poklopac, Wi-Fi prijemnik, filteri standardno kao kod starijih klima. Ovdje vidite ovaj mehanizam klikla koji je dobar da se skine ovo peraje radi lakšeg pranja. Tu dole imate i ovo takozvano okce koje vas kao može da vas prati i da kontroliše temperaturu, da bude tu gde ste vi ili neka druga osoba u prostoriji, mada to nije nešto meni previše bitno. Mene najviše zanima spoljašnja jedinica, kakva je i da li stvarno ima taj električni ventil, što ćemo sada i da se uverimo ubrzo kada raspakujemo i ovu spoljnu jedinicu. Spoljna jedinica je nekih 32-3 kg, tačno ćete da vidite na slici sada kad budem snimio. Deluje ovako pristojno, osim što je dosta siromašno sa dodacima. Od svih dodataka tu su imali samo ove gumene podloške za stope, niti ima ona traka za zaštitu creva, niti bilo šta drugo. Ali dobro, to već svi izbacuju, tako da nisam se ni nadao da će biti tu još nešto dodatno. Sama jedinica korektno izgleda, nema tu mnogo šta da se traži na vizualnom izgledu spoljne jedinice. Evo ovdje vidite, tačno se vidi da je 33 kg težina spoljne jedinice, što je stavlja u malo kvalitetnije klime, jer ta težina se najviše odnosi na izmenjivač toplote spoljne jedinice, koji sad ćemo da vidimo da li je jednoredni ili dvoredni kada skinemo ove limove i polako krećemo sa rasklapanjem ove jedinice. Evo kad se skine poklopac, tu se već vidi da je izmenjivač dvoredan, što je dobro jer će sama spoljna jedinica mnogo lakše da radi, pogotovo u zimi. Lakše će da se vrši razmena toplote i kondenzacija samog fluida.
Sad ćemo da vidimo i ostale elemente, kao što su ventilator, koji je tip ventilatora, da li ima grejač tacne i naravno koji je kompresor i taj čuveni električni ekspanzioni ventil, da vidimo da li ga stvarno ima ili je na kapilaru kao ove jeftinije klime. Evo, sad ću da zoomiram ventilator da se vidi ko je. Tu se vidi da radi na 310 V, jednosmerne struje 36 W, 950 obrtaja u minutu, što je ok. Naravno brushless, odnosno bez četkica. Izrada je onako osrednja, ništa tu nema mnogo šta da se kaže po pitanju ovog ventilatora. I evo da vidimo koliko ima reda cevčica. Znači ovdje vidimo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ovih zavoja po dve cevčice, to su 26 cevčice u jednom isparivaču i još toliko u jednom redu isparivača i još toliko u drugom. Znači klima je stvarno po pitanju isparivača sasvim korektna i ima dobru površinu za razmenu toplotne energije. Evo vidite da je visina isparivača nekih 55,5 cm. I sad ćemo na grubo da vidimo i dužinu samog isparivača, koja je ovdje imamo nekih 60 i da dodamo još 68 i ovamo još 14, to je nekih 82 cm. Znači oko 80 sa 50 i 5-6 je površina izmenjivača puta 2, naravno, pošto ima dva reda. Sada vidimo tu pozadnji treba da ga ima onaj ekspanzioni ventil, samo se malo slabije vidi i pitanje da li ću da ja ga već ga vidim okom, ali pitanje da li će telefon to moći da zoomira. Evo ga ovdje iza ovih cevčica, ako ga vidite. To je taj električni ventil za regulaciju protoka fluida. Evo, uspio sam nekako da ga zoomiram odozgo. Tu se otprilike vidiš šta piše na njemu. Malo slabije jer je stvarno i mračno, ali se vidi da je to ekspanzioni ventil, tako da ova klima definitivno ima električni ekspanzioni ventil, što je stavlja u najjeftiniju klimu sa tim ventilom koji možete da kupite na tržištu. Probat ću da vidimo da li mogu isto da ga snimim malo bolje da se to vidi. Ako ne, vidit ću možda i skinem onaj lim. Pre toga naravno da vidimo kompresor, koje je marke kompresor i kakav je. Skinem ovaj zaštitni plašt za zimu. Ne može da se baš izvuče, nešto ga glavi. Ništa, ajde da pogledamo, da snimimo, da vidimo da li može da se vidi taj ventil, jer ovo definitivno ovako ne može da se skine. Sad ne znam da li ga vidite odavde. Sad i ova žica smeta telefonu da zoomira, ali evo ga, evo ovdje se bolje vidi. Znači, to definitivno je ekspanzioni ventil, a nije kapilarna cev. Sad ćemo da vidimo i kompresor koje marke. I na moje neprijatno iznenađenje, nalepnice uopšte nema sa ove strane. Evo vidite sami. Da li je sa zadnje strane, ne znam. Sa ove strane ništa ne piše. Tako da ne mogu ništa da kažem koji je kompresor u pitanju. Da li je GMCC ili Hitachi. Evo odavde sam uspio da uhvatim ovaj četverokraki ventil. Tu se lepo vidi koja je oznaka. Oni su mahom, mislim da su to
dosta slični ti ventili skoro na svim klimama. Ovako kad snimam po veličini i po tim markama mi deluje isto. To nisam mogao ništa da uradim. Vratio sam taj plašt da vidimo i grejač tacne. To sam zaboravio malo pre da snime, evo ga i on je tu. I nije, deluje mi kao onaj, da je kao štapni grejač, nije ona kao traka, nego je čvršći materijal grejača. I postavljen je sasvim lepo, gde se najviše ledi pravi. Sve ostalo na ovoj klimi deluje solidno i ovaj, da kažem, lim koji je prečvršćen za sam izmenjivač čvrsto stoji, ne landara. Sad ću vidimo koliko je širok sam ovaj izmenjivač, to nisam malo presnimio. Cela dužina oba je nekih 3,8 cm, znači jedan je pola od toga, tako da to je sve korektno i ima taj zaštitni plavi film. Ipak sam se odlučio da skinem kompletno sve kako bi lepo vidjeli, da vidimo da li ima nalepnice na kompresoru koji je i da lepo vidite gde se nalazi ovaj električni ventil, tako da evo sve je jasno, sve se vidi i gde su sonde ove za merenje temperature postavljene. I sad ću da vam snimim nalepnicu kompresora. Ona je malo baš ovako zavučena, ali pokušat ću da to zoomiram telefonom. Pre toga još jednom lepo da snimim ovaj ventil. Znači definitivno klima bez dileme ima električni ekspanzioni ventil, i to jest stavlja u najjeftiniju klimu koju možete kupiti, da umesto kapilara ima ovaj ventil za regulaciju freona. On je naravno bitan jer će mnogo finije da reguliše klima protok freona kroz unutrašnju jedinicu, jer kod ovih slabih modela koji imaju samo kapilaru nije moguće niti fino regulisanje, niti potpuno zatvaranje protoka freona. I eno, ovde sam video nalepnicu kompresora koju ću pokušati da zoomiram telefonom da se vidi. Definitivno je GMCC motor, nije Hitachijev. Sad možda u nekim klimama postoji, u nekim modelima da je Hitachi, ovde to nije slučaj, ali ja sam zadovoljan i sa ovim kompresorima. Evo, ovde sam malo zarotirao telefon da se lepše vidi. 245 V jednosmerne struje na 180 Hz je rad ovog kompresora. Znači sve je jasno, sve sam snimio da se lepo vidi šta ima u unutrašnjosti ove klime, tako da tu više nemam šta ja da dodam. Solidnog i kvaliteta izrade u odnosu na ove baš jeftine modele, tako da mi idemo tu polako na sklapanje svega ovoga i da je pripremamo polako tamo za ugradnju. A što se tiče nekog zaključka, za ovaj novac od nekih 500 eura sasvim je dovoljno što ima dvoredni izmenjivač i električni ekspanzioni ventil, jer to je srce sistema. Što veći isparivač klima će i kompresor će lakše da radi i mnogo bolje da razmenjuje toplotnu energiju, pogotovo u zimskim uslovima. Tako da mislim da je ovo top kupovina za ovaj novac. Ja tu više nemam šta da dodam, tako da vidimo se u nekom sledećem videu kada budemo rasklapali neku još bolju klimu. Uglavnom, zadovoljan sam i klimom i pogotovo za cenu koju sam ja platio, koja je nekih 440 evra, ovo je baš top kupovina.